Dragi moji, htjela bih da nešto podelim sa vama. Povodom toga što sam došla do raznih spoznaja, došla sam i do toga koliko je važno razmišljati o tome, o vrednostima. I kad malo bolje razmislimo, vrednost je nešto što je jako bitna tema. Ukoliko nismo naučeni da vrednujemo, imamo veliki problem sa sobom. Pored toga što imamo taj zadatak da dajemo, da pružamo, isto tako imamo zadatak da vrednujemo, da osjetimo tu vrednost. Uglavnom šta radimo? Mi vrednujemo materijalno, vrednujemo auto, vrednujemo kuću i sve to u redu. Pazite, to je isto vrednost koja nam je jako bitna. Ali jednostavno imamo i nešto što trebamo da vrednujemo, a to je nešto u nama i u onima oko nas. Pošto je ta vrednost jako važna i pošto je to nešto u nama što mi trebamo da vrednujemo, dolazimo do zaključka koliko vrednosti trebamo da damo sebi. Sada, ta vrednost, lako je reći, ja vredim, međutim, ona je povezana sa osjećanjima. Trebamo da osjetimo tu vrednost. Postoje načini učenja kako da bolje volimo sebe, da bolje vrednujemo sebe i da bolje spoznamo tu vrednost. Ona zavisi od onoga koliko ljubavi imamo u nama. Ali vidjela sam da je jako nezgodno to vrednovanje sebe, jer smo učeni od malena da ne pokazujemo previše, da budemo skromni, da ne bi bili pogrešno vrednovani. Ali vidite ovako, vrednost igra veliku ulogu. Verujem da svi poznajete zakon privlačenja. I sada, ako ja ne vrednujem sebe, ne dozvoljavam da se osjećam vredno, pošto od osjećanja zavisi ta vrednost, onda ja imam veliki problem. Jer ono što dajem od sebe, to mi se vraća. Ako ja sebe ne vrednujem, onda šta radim? Dajem ono suprotno, a onda ono suprotno mi se i vraća. Mi svi želimo da imamo puno vrednosti oko nas, da imamo vredne ljude, da jednostavno imamo. Nisam nikog čula da kaže, ja neću da imam, meni ne treba mi ništa. Čak ako neko to kaže, onda nije razumeo pojam Boga. A u drugu ruku, znači, želimo da dobijemo te vrednosti i sada očekujemo, tražimo i pitamo Boga, ili kako god mi to zvali, zašto to ne možemo da imamo? Pa upravo zato što sebe ne vrednujemo. Ne dajemo vrednost samom sebi. I ja sam to grešila pre bolesti i nisam baš razumela šta je šta. Međutim, sa situacijama kroz koje sam prošla i sa spoznajem, došla sam do tog zaključka da ja ne razumem dovoljno dobro šta je to vrednost čoveka. A onda, kada sam to odjednom počela da shvatam, onda sam se pitala kako ja nisam dotle mogla to uopšte da spoznam i da o tome razmišljam, da mi to bude jasno i da malo bolje pogledam svoje vrednosti. Ako pogledamo šta je to u stvari vrednost, to je ono u nama što dajemo, je li tako? Rekli smo to. A mi kad nešto radimo, kad taj talent razvijemo, jer svi mi imamo talente, onda, znači, to aktiviramo, to dajemo od sebe, osjećamo to u nama, osjećamo vrednost toga i onda to spoznajemo, onda to dajemo,
A onda naravno da nam se vraća upravo to što dajemo. To je jedan od primjera moje slikarstvo. Ja, dok nisam shvatila ovu vrednost, nisam se ni usuđivala da slikam, mislila sam čak da ne znam, nisam znala šta to znači. A onda kada sam počela da osjećam svoju vrednost, počela sam da osjećam šta ja sve mogu, onda sam od sebe davala tu vrednost kroz kreaciju upravo, znači ovom prilikom kroz slikarstvo. I kako sam ja to davala, kako sam stvarala te slike, tako su se dešavale situacije, pa sam onda došla do jedne izložbe, pa do druge izložbe, pa gdje god bih pokucala, vrata bi se otvarala i jednostavno napravim svoju izložbu, prodam svoju sliku, znači postignem ono što iz sebe dajem, tu vrednost, i onda na takav način mi se i vrati. I kad pogledamo, vrednost je u nama, zaključak, i kogod misli da ne može, da ne može nešto da uradi, u stvari ne vrednuje sebe dovoljno da bi to mogao. Kad pogledamo, kada ljudi misle da nešto ne mogu, dođemo do zaključka da ne vrednuju sebe, ne razumeju tu vrednost i onda naravno nemaju šta da daju kad ne razumeju dovoljno sebe, ne daju sebe i onda nema ni vraćanja. A onda se čudimo što nešto ne možemo da postignemo, zašto mi nemamo. Kako vidimo, samo je jedan način da uspemo u životu.